bih htio da prijavim krađu automobila. Koje vozilo je u pitanju? Porsche 911S Targa. Ne, javio se ovaj iz belog Porschea. Kažu da poručujemo pandurima da će noć se opet voziti. Phantom? Da, točno. Znat ćemo čim se pojave. Grabu i Murija koja ne mogla ništa da grabu. Očevamo prema Slaviji, da vide da li je to stvarno ta istina, da mu ne može u Slaviji, da mu ne može niko ništa, on kad uđe auto, da niko živi da ne može da ga uhvati. Kako tolika milicija ne može da uhvati tog čovjeka? Sve što za sad imamo, par očevidaca, nema opisa. Ništa. Zakačit ću već raz pa da idem. Da bi došli do Žilinog sina, znači otak, kaži, moram da budete kaldrmaša, što je zove kaldrmaš, znači, rođe sam toj kaldrmi. Moja generacija otišla na jednu stranu, znači, kriminal, ja sam otišao kuriti. To nisam nikad volao poruče, ja sam volao uspjeh. Znam što se dešava sa mojim autom.